Ne, a crveni vetar, to je ime i za bolest Šarlah. Kome je palo, je li Marku palo na pamet? Đurđe, za sve će. Nismo imali ime za bend jedno dobre tri godine, je li tako? Evo. Ime ovako, ajde nam objasnite kako je to... Tipa na basu i na bubnjinima. I zaista oko svega mora puno da se veća. Zapravo je punkersko skroz, ali... Moja neka, ali... Tada smo sve odbijali, tako da... Kao lupio i ljudi su u pis, jeste tako međusobno oslovljavate ili je to ovako pred novinarima samo? Pitanje stvarno oslovljava. Samo baš videlo, gledaj, sve smo uvijek u stranu. Ne, uopšte nemamo izjemna pitanja. Ovo je prosto onako... I tek tu smo se negde venčali, znači nismo oni likovi kao... E, žena! U bendu i zato bih hteli pod maskom da nastupa, da ne bi bacio u senku. To je više on tražio. Ja sam to, pa sam na kraju. Ba nije skroman, nešto, nego je... Najgora... To je velika muka. A onda još veća muka je što je bend nov. Znači, mora da stvara neku svoju publiku. Ja imam već neku svoju publiku, koju ne bi baš voleo da u bendu, to je pevao. Slična iskustva. Znači, ljudi dođu književno veče, pa onda malo tribina, malo... Jer ljudi ipak na Bini vide i Marka Vidojković. Jel da, autova? Kažemo, evo. Da, to sam, ja sam u tom bendu, ako niste znali. E, a da li samo mi je nešto reci, pošto je on i novinar i... Jedan fenomenalan portal. Danilo. Danilo, kakva je atmosfera? Jesu li se umorili? Radi. I Femića puno, e. Pozdravim. Marko mora da gleda među nama i u ponedeljak. Marko mora da gleda među nama i u ponedeljak jer onda dolazi vez. Jako pametne, stvarno, znaš, kada čitaš neprekidno o Vučiću, onda moraš i neku plemenitu životinju sa druge strane da imaš. Ravnotežu neku. Tako da moraš se balans napraviti. Da, to je bio prvi spot i to je bila moja prvo iskustvo sa kamerama, ovo je sada drugo. To je to. Da, ali znaš šta, za prvi spot je fantastično da se našao u top 10 listi na... Listi domaćih noviteta 202-ke, je li tako? I jedna nedelja čak bio i... Pa onda i tamo imaš botove, svaki bend ima svoje botove, mi nemamo. I onda to je sve onako malo iscrpljujuće, ali mi smo i zapravo išli obrnutom logikom. Snimili smo album s 12 pesama i planiramo makar 4 spota sa tog albuma. Evo, ovo je prvi, sad je pre neki dan izašao drugi. Tako da idemo lagano. Ko piše pesme? Dakle, evo slušam ove stihove, kaže kakav divan dan kao da je ružen san, sve veća sam starudija, srećan mi rođendan. On je pisao te tu pesmu, ali ovaj sam ja bila inspiracija, sam bila... Nisam baš bila. Jesi ti ta koja daje konačnu reč? Pa da, svakako ja sam završila. Pesma malo, o izboru svega. Može se reći, ali više volim da je u bendu jedna onako ravnopravnost da svako ima. Koja je glumila u ovom spotu, stvarno dala sve od sebe. I ovaj spot je nekako, to je ova pesma je kompletna tek sa ovim spotom. I sad ona, naravno, nervira se, pije. To je bila poenta. Zašto? Pa zato što je okruženje... Zato što okruženje u kome ljudi žive ovde, a naročito urbane ljudi, urbane mlade žene, znači, nema jezivijeg okruženja od Srbije. Tako da mene to nekako asociralo na klonju. I hvala Vesi i Doćer u placu koji su nam ustupili svoju klonju koja je daleko lepša od klonja. A tam si sreo Vesu, dobro. Emocije koje ona menja, da se sve to dešava u klonji. E vidiš, za prvu loptu vaša... Će mrtvi pijani, a to nam je poslednja proba pred nastup. Mi volimo da smo trezni, da sviramo. I to sad u detalje. Sutra, dakle, u klubu, u pivnici Floyd, u Šar... Sad će 4,5 godine. 4,5 godine prošla, da. Svaka čast, da. Da li pričate o snu? Demonstrativno sam odlazio sa nekih glupih filmova i mislim da to treba uvek raditi. Ja volim da odgledam do kraja, da vidim što se snima. A naš jedan? Svim onim, svi koji su se igrali i pobeđivali tokom februara, to je 200.000 dinara koje šaljemo u dečije. Kako će medicina biti, ko zna.